Alo ljubavi, pakuješ li kofere za Bosnu? Neka, samo pakuj. Meni obavezno ubaci kupaće gaće, ali i duge za svaki slučaj. Pa znaš kako je kod tvoje gore u Bosni? Danas plus 4, sutra minus 10. Ubaci ti njih, ne jedu mi hljeba. Nemoj tu majicu stavljat. Zato što me je prošle godine onaj rođak pitao da mu je ostavim. Pa sam obećao da ću mi je dati ove godine, zato bolje ne nosi. Patike one što su malo kofucane, te mi stavi. Čuj što neću nove, pa čim vide nove patike ženska glavo mišće, evo ga punje love i odmah će bit, de mi posudi rođak. De, kaže, prijatelju, poguraj me malo, vratiš te ako Bog da čim stanem na noge. Kaže, čim me izvuku u ambasadi. Pa da onda strepimo će ga izvuć ili neće. Samo stare patike. Papuče nemoj ni nosit. Ima babo dole fine, prošle godine na pijaci kupio, znaš kako su dobro isto original, pa se malo grebat od njega. Poklone kupovat. Kakve poklone, ženska glava, jesli normalna? Znaš kako ćemo. Kad stignemo dole i istovarimo stvari, ti uđi u kuću i reci: jo, ljubavi, zaboravili smo torbu s poklonima. A ja ću te ko napas reću: zašto ti ta tintara služi, jesi mutava i tako nešto. Znaš, malo se ko posvađamo i riješem problem. Pa to nam je najjeftinije, najjeftinije nas izađe. Na more obavezno i to u Neum. Argete kupimo, a najkomšija sadi paradajz, pa ćemo mu reći: de, prodaj koje kilo, komšija. On će reći: ma naberte vi, sine, halal vam bilo. Znaš kakav je naš narod dole. Ma nemaju za germe, ali i podijeliše i ono malo što imaju. Pa znaš, hvala Bogu, i mi smo taki bili dok nismo došli u Njemačku. A i oni će biti isto koji mi kad dođu vamo pa se malo priviknu.